Ćao, ja sam Sanja. Ćao, ja sam Gia, ovo je naš kviz. Sad ćete da vidite koliko se dobro poznajemo. I koliko poznajemo showbiz. Koja je najveća podrška osobi pored vas kada je muzička karijera u pitanju? Pa, Gia, mislim da su roditelji. To je tačno. I dečka. Da. A tebi... Pa isto porodica, verovatno, i prijatelji. Da. I dečko. Ko je veći tremaroš? Pa mislim da smo obe... Obe smo. Obi imamo problem sa tremom, ali... Ja to pokazujem, a Gia me smiruje. Da, ja sam mirna nekako, a ona je više, ono, turbulentna. Da, ona meni uvek kaže smiri se. Smiri se. Da, da. A ja to malo, ono, malo prenaglašeno reagujem. Tačno. Oko čega se Gia najviše svađa sa kandidatima sa kojima živi? Ne znam, ali mislim da, ono... Šta misliš? Oko hrane. Oko da? Hrane? Pa možda, ne znam, ono, hoće svako svoj prostor, pa malo kao... Ne, ja sam neko ko voli da ima u nekom momentu svoj mir, tako da, verovatno to, nekad mi smeta ta gužva, ali nekako sam se navikla. A ono što mi zapravo najviše smeta je kad je neko neuredan. Jao, da, to mi je rekla. Znači, ježim se na to, tako da... Kojom pesmom se osoba pored vas predstavila na audiciji? Sad čekaj se. Ti si sa 0,08 od Edith. Joj. Nekad neko, nekad niko. Jeste. Ko je najveća tračara od takmičara? Svi smo. Pa da. Pa mislim da smo svi tračare pomalo. Ne bih mogla da izdvojim niko ko se ističe tu. Svi volimo malo da znamo o svemu. Jeste. Svi sednemo, pa kad krenemo... Nema kraja. Jeste, nema kraja. Poslednje, ja volim mnogo Barbaru i najviše volim Barbaru da ogovaram. Zato što ona nije normalna. Ja se mnogo dobro slažem sa njom i baš se gotivimo. Najviše volim o njoj da pričam. Da. Pa baš smo pričale o njoj. Šta ste prvo pomislili jedno od drugoj kada ste se prvi put videle? Pomislila sam kako ima baš dobro boju kose. To sam prvo pomislila, mislim. Da. Bila si u nepunjici. Ja sam pomislila o tebi da si baš gotivan lik. I cool, nekako si sva luda, meni baš to prijaju mi takvi ljudi. Da, ja sam malo mislila da je Gia nad mene, ono, prvi. Prvi utisak mi je bio taj. I onda sam mi rekla, kako ti dobra kosa, i ono kao... Ti si meni baš zanimljiva, sjeća se da si to rekli. Da, da, da. Odnosno se skontale. Jeste. Koja je emotivnija? Možda ja. Iako to nikad niko ne bi rekao. Da, mislim da je ona, ali niko nikad ne bi rekao. Baš je onako hladna i ne priča puno. A za mene bi ljudi verovatno pomislili... Ono, ja sve, ono, generalno ispoljim. Ali, ne znam, mislim da je ona. Ti se svoje emocije daš ovako na tacnu, pričaš o svemu, ja sam nekako baš miran lik. Koliko dugo je Gia u vezi? 4 meseca. Da. Tako nešto, 4-5. Bolje ja znam. Sa kim se osoba pored vas najviše druži s takmičenja? Pa ti si najbliža, ja bih rekla, sa Sarom trenutno. Da. Ti si sa Lejlom. Da. Da. Ima još tu par ljudi. Ja i ti, mislim. Jest. A svi se generalno gotivimo i družimo. Da li već ima ljubavnih parova u drugoj sezoni IDJ showa? Ma nema. Ma nema. Ma otku to sad. Šta? Ne, nema. Osim jednog para. Ima. Ima. I jako podržavamo. Da, jako su slatki, jako se vole. Shvatit ćete kosu. Možda se shvatili.
A jeste, sigurno. Kada se Sanja poslednji put rasplakala? Joj, svi su videli. Da, svi su videli. Pa, s tobom sam plakala. Baš kad je konačno ušla u top 12. Konačno. Konačno, da. Pa stvarno, mislim, nekako. Da. Obe smo prolazile kroz taj neki stres. Baš stres je onako bio. Samo što ja nisam počela da plačem kada sam videla da je Nataša prozvala, tako da baš mi je drago. Ona se trudi i daje se od sebe da dokaže zašto je ovde, tako da... Da, to jeste taj poslednji put da sam plakala. Toliko sam bila pod pritiskom i toliko sam bila nervozna taj dan, znači... Kad me prozvala, ja sam se samo isplakala i još sam plakala 2 sata posle toga, onako izbacila sve iz sebe. Ko vam je bio favorit u prošloj sezoni iDJ showa? Pa ovako. Amna, Đorđi. Ja sam navijala za Marinu, za Lores i Emela. Jo, ali sigurno sam nekog zaborala da sam baš ono kao pratila. Jo, Ermina mi je bila predobra isto. Da, Ermina kida. Koju pesmu je Amna prošle godine izvodila na audiciji? Ja znam. O bivšima. Da, kako se dopala? Predobro. Pa da, nekako je ona dala nešto svoje pesmi. Da. Zato je toliko bila viralna. Pa ja mislim da niko nije slušao tu pesmu. Joj. Kao? Joj. Kao, sorry Nikolija. Ne, nego da još više, ono... Ne, ja generalno nisam toliko slušala tu pesmu dok nisam čula u njenoj izvedbi kako zvuči. Da, Amna ima tu farbu, zanimljivo baš. Pa da, boju glas. Ko je bio Anđelin pevački idol tokom odrastanja? Jao. Nemam pojma, ali možda je... Pričala sam ti o tom. Je li Prijavićka? Nije. Ne znam što mislim. Nije postojala kad sam bila mala. Da. Sam bila mala, baš mala. Ošišala sam se kao ona. Znam, začekaj. Čekam. Tanja Savić. Da. Najviše na svetu volim Tanja Savić i dan danas. Ja da čekam da je vidim i da je zagrlim. Ko u originalu izvodi pesmu Trebaš li me kojom se Đana predstavila prvi put na velikom stejđu? Joj. Ajde reci ti, ja ću možda pogrešiti ime. Ja ću. Znam da je duet. Znam kako izgleda... Ona je kao... Peva čovjek pola sunca sa Marijom. Pa da, znam. Kako se zove? Matija, nešto na C. I Ena. I Ena, da. Meni je to negde, nisam zapamtila. Ja, nisam i ja. A pesma je preda. Da, pesmu znam. Koliko je prošle godine vredeo iDJ coin? To je ta informacija koju nikad nisam kao, ne znam zašto znam, ali negde oko 105.000. Tako. Tu si negde kao. Ja ne znam, iskreno. Ja bukvalno, pogodila. Bravo, Sanja. Ja nemam pojma, majke. Ja tako zapamtim uvek. Te brojeve. Ostaje mi, da. iDJ coin mislim da će da premaši prošlu godinu, da, definitivno. A ja mislim da hoće, jer... Zato što je zanimljivija sezona, zato što smo mi u njoj. Tako je. Koja youtuberka je nedavno napravila fotku na iDJ show stage-u i tagovala Natašu Bekvalac? Dunja Jovanić. Youtuberka. Influencerka Dunja Jovanić, da. Evo kako je ta žena prelepa, uživo. Ovo je bio naš kviz. Nadam se da ste uživali. I vidimo se u nekoj sljedećih emisija. Do tad lajkujte, šerujte i komentarišite. Gledajte nas i uživajte.